vezano na prvo učešće. Nemam običaj da šaljem, međutim, pošto je Pirot moj, tako reći, drugi grad, pošto ovdje radim u visokoj školi, prošao sam pored Doma kulture i lično dostavio priču u svim standardima da se preda. I da, vrlo sam zadovoljan. U trenutku te prijave na konkurs nisam ni znao ko je žiri, to sam tek danas saznao i zbog toga mi je zadovoljstvo još veće, pošto je zaista eminentno. Pa ja već odavno objavljujem, ne znam hoću li učestvovati dalje, jer kažem, ovo je bio specifičan slučaj. Nemam običaj da šaljem priče, niti ih pišem u poslednje vreme, rešio sam na romane poslednje 10 godina, sa njima je mnogo teže konkurisati. Posebno sam zadovoljan što je ovo priča koja je nastala pre gotovo 20 godina i žao mi je što ne mogu mladom sebi da dostavim nekakve naznake šta će biti s tom pričom, to bi bio značajan vetar u leđa s obzirom na to koliko je mlad čovjek obično nesiguran ono što radi.